Dragi prijatelji, večeras ću vam ispričati jedan događaj koji mi je ovako stajao dosta dugo među predmetima i uvek ga se setim ovako kada je neko hladno vreme. I prosto ne mogu da izbacim iz svog mozga utisak da je ovaj događaj krajnje besmislen i faktički krajnje nedefinisan. I od strane onog koga je izvršio, a slobodno mogu reći i od strane suda, koji je kasnije zbog tog istog krivičnog dela doneo presudu. Vidjet ćemo na kraju krajeva i zašto. A zašto sam rešio da ispričam ovaj događaj? Pa zato što ne sme biti zaboravljen i mora da nas probudi, jer se iste stvari dešavaju i dan danas. Treba da budemo u jednom trenutku jači od nekih iskušenja koja nam možda u mozgu govore ko zna iz kog razloga uradite ovo ili uradite ono da biste zastrašili ili fascinirali bivšu emotivnu partnerku. Jer događaj koji ćemo pričati je imao za cilj upravo tu priču. Uplašit ću je da pokažem kako sam baja da bi mi se ona vratila. E sada, ja ne znam zašto to rade neki muškarci. Pogotovo ne znam zašto primjenjuju neke takve metode u grupama da bi fascinirali svoju bivšu emotivnu partnerku ili da bi stavili kompletnom društvu na znanje da sam ja i dalje veliki baja i da sam opasan čovek i da nisam za podsmeh. Naime, kada nekog čoveka ostavi, recimo, emotivna partnerka ili se raziđujemo iz onako nekog razloga po dogovoru, pa se posle predomislim, ali ona ne želi da mi se vrati, onda ja imam utisak da sam čovek manje vrednosti i sada pravim neke gluposti u smislu pretnje ili zastrašivanja i to na javnom mestu faktički. Jer svaki skup koji se održava povodom nekog događaja je javni skup. Da li je to žurka, da li je to rođendan, da li je to nečija slava, svadba, utakmica ili možda bioskopska sala. Mi biramo takva mesta da pokažemo silu i da demonstriramo snagu da bi nekog fascinirali. I da bi taj neko mojoj bivšoj emotivnoj partnerki rekao, vidi ovaj tvoje dasa, svi smo sada onako napunili gaće, nije on za podcenjivanje. Vidi šta je on spreman da uradi za tebe. Da vidimo mi zapravo šta je čovek o kome ćemo pričati, to je zapravo jedan Bane automehaničar koji je 2006. godine imao svega 25 godina. Da vidimo šta je on zapravo uradio da bi fascinirao svoju bivšu devojku Dani, koja je godinu dana mlađa od njega. Naime, oni su 13. oktobra 2006. godine u beogradskom naselju Surčin, to je za one koji ne znaju sada opština, a nekada je u to vreme bilo prigradsko mesto, bili pozvani od strane svojih prijatelja i kumova na rođendan kumovog deteta. Zapravo, Petar i Jelena, koji su u tom periodu imali 25 i 22 godine, slavili su drugi rođendan svojoj ćerkici. I kako ide običaj da bi proslavili to na najlepši mogući način, oni su priredili jedan lep ručak i pozvali su svoje najdraže prijatelje i naravno kuma. A kum nije bio njihov kum koji je bio njihov venčani kum i kršteni kum, nego je to bio Petrov kum. Petar je krstio Baneta. I sada, normalno, on je pozvao Baneta, a Jelena je pozvala i svoje najbolje prijateljice. Jedna od njih je Banetova bivša devojka Dani. I svi su se oni našli na tom ručku koji je počeo negde oko 16 časova. Ručak se završio, ništa tu nije bilo neobično, pojela se i torta, doneli su oni poklone za devojčicu, pevali su svi ono
srećan ti rođendan, da živiš 105, pa opet pomislili su mnoge lepe želje toj curici da postane jednog dana princeza i da se uda za nekog princa i da joj se ostvare sve želje. I onda na tom slavlju Petar se pohvalio da njegova supruga Jelena i on čekaju i drugo dete. Zapravo čekaju sina i da je njegova Jelena u 5. mesecu trudnoće. I svi su bili oduševljeni i prezadovoljni. Devojke koje su tu bile prisutne plakale su od sreće. Među njima, naravno, i Dani. Sve je to posmatrao kum Bane, zaplakao se i on, ustao je, izljubio je svoga kuma Petra i rekao je: ovo je nešto najlepše što sam mogao čuti u ovoj godini. Ta godina je već faktički zalazila u svoj zenit. Kao što sam rekao, bio je 13. oktobar 2006. godine. I naravno, u to ime, sada više ne samo u ime rođendana dvogodišnje devojčice, nego i u ime rođenja najavljenog sina, donešene su nove boce šampanjca, otvaralo se tu, počelo je da se pije, došao je tu i najbolji viski, nije se štedelo. Porodica Jelene i Petra se pripremila za ovaj događaj. I nisu mogli da odaberu bolji trenutak kako bi najavili dolazak i rođenje svoga sina. Znači, to je slavlje koje je preraslo u neku sada sasvim drugu priču. Svi su bili raspevani, veseli i uživali su od sreće. Negde oko 21 čas, uglavnom većina tog društva i gostiju je otišla. Ostali su samo oni koji su bili najbliži Petru i Jeleni, a to je zapravo Bane, njegova bivša devojka koja je ekstra dobra drugarica od Jelene, znači ostala je Dani i ostala su još 2 momka i još 1 devojka. Devojčica koju su slavili rođendan, ona je na sreću odnešena na spavanje. I sada u toj priči koja je počela da se odvija u smislu nekog prijateljskog razgovora, kako planirate da date detetu ime, Petar je rekao neka je ono samo živo i zdravo, vidjet ćemo, dogovorit ćemo se, na kraju krajeva ime će odabrati Jelena, zato što je ona majka deteta i neka ona kaže, ako kaže da se zove Milan, zvaće se Milan, Nemanja ili bilo kako. I svi su znači opet počeli da se šale i vesele na kontu svega toga, bili su srećni i u jednom trenutku neko iz društva je rekao Banetu: Bane, kada se budeš vratio iz Dubajija, trebao bi i ti sada da pronađeš neku sigurnu vezu kako bi se i ti oženio. Mislim, ne znam zašto je i priča krenula u tom smeru, ali Bane se odjednom iznervirao zbog toga. Imao je osjećaj kao da mu se društvo sada podsmeva zašto je on raskinuo sa svojom devojkom Dani, sa kojom se zabavljao pune 4,5 godine. A kakva je bila ta njihova 4,5-godišnja veza koja se završila nekoliko meseci ranije? Naime, Bane je važio za dobrog automehaničara i on je živeo sa svojim roditeljima. Završio je srednju mašinsku školu, smer automehaničar. Znači, bio je profesionalni automehaničar i otvorio je, znači uz pomoć svojih roditelja, jednu dobru automehaničarsku radionicu. Svi su ga poštovali kao dobrog majstora. Odmah posle srednje škole on je počeo i da se zabavlja sa godinu dana mlađom devojkom Dani. Zapravo to je devojka koja je živela u neposrednom njegovom komšiluku. Svi su oni bili tu komšije. I Jelena, i Petar, i Dani, i svi ovi koji su maltene bili u tom trenutku na tom slavlju. I šta se dešava kroz njihovu vezu, kroz zabavljanje? 4,5 godine to nije mala veza, to je jedna duga veza i svi su očekivali da će se ta veza isto krunisati brakom. Kao što se
veza između Petra i Jelene krunisala brakom. Međutim, kako i sam Bane kaže, neki odnos između mene i moje devojke Danije zahladnio. Počeli smo jedno drugo da nerviramo i da se ne razumemo. I Bane je govorio, svaka reč koju je Dani izgovorila mene je nervirala. A takođe i Dani je govorila da nju najviše nervira Banetova majka, zato što se ona navodno meša u njihovu vezu. Na kraju krajeva Dani je Banetu i stavila ultimatum. Rekla je, ako želiš da živimo kao muž i žena, moramo da živimo samostalno. Ne želim da trpim stalne neke prigovore i savete tvoje majke. Međutim, Bane to nije želeo. On je želeo da živi u zajednici sa svojim roditeljima i njih dvoje su se razišli. Čak Dani kaže da kada je rekla Banetu, dobro, ako nećeš da živimo samostalno, onda raskidamo. I ona kaže, Bane je bio mrtav hladan. I nju je to najviše iznerviralo i ona je donela odluku, dobro, raskidamo vezu, svako na svoju stranu. Sada, njih dvoje su se i posle te veze svakog dana sretali. Zato što žive u neposrednom komšiluku. Znači, idu istom ulicom, idu do iste prodavnice, stalno se sreću. I Dani je radila tu u blizini, u jednom marketu, tako da su se oni viđali. Šta više, čak Bane jednom kada je sreo Dani, on joj je rekao kako je našao novu devojku i da je srećan i da ga ona više ne zanima. I ona mu je poželjela opet sreću i rekla je, ok, nema problema, mislim, svako gura svoju priču, još uvek smo mladi. Međutim, Bane je nju nastavio da proganja putem poruka i poziva. On bi joj porukom napisao kako je preveo kuću na sebe i radionicu, kako planira da kupi novi automobil, tamo ne znam koje marke, BMW, to sada nije ni bitno, i kako planira, što je najvažnije, da izbaci iz kuće svoje roditelje. Dani, kada bi dobila takve poruke, ona na njih nije ni odgovarala. Ja čak mislim, kao svaka normalna devojka, da je pomislila, dobro, ako on ovako postupa sa svojim roditeljima, kako će sutra da postupa sa mnom? Pretpostavljam. Bane je počeo da preti svojoj bivšoj curi da će da je ubije čim mu se bude ukazala prva prilika. Međutim, to nije radio lično da on njoj to kaže ili da šalje neke poruke. Ne, on je to govorio svima. Znači i u kafani i u radionici gde radi i naravno zajednički prijatelji su upozorili Dani kad su je sreli, rekli su, Dani, Bane priča za tebe kako će te ubiti jer je ljubomoran na tebe iz nekog razloga ili te najverovatnije još uvek ludo voli. Naravno, Dani kada je to čula, ona nije verovala da Bane to može da uradi, jer ga je najverovatnije smatrala šmokljanom. Da je neki zapravo čovek koji nije još uvek odrastao, nego da je malo dete koje se još uvek krije ispod mamine suknje i da ne može bez mame. Jer zapravo to mešanje Banetovih roditelja je bio glavni razlog zašto su se oni razišli posle 4,5 godine zabavljanja. Čak i ljudi iz tog komšiluka kada bi se našli u kafani, oni su komentarisali Banetove pretnje. Mnogi su govorili, ma ne, Bane to nije u stanju da uradi. On je dobar dečko i dobar automehaničar. Zašto bi on rizikovao sve što ima, a na kraju krajeva sada odlazi i za Dubaji, zašto bi on sada pravio tamo neku glupu priču da ubije svoju bivšu devojku? Oni su se lepo razišli, to su samo prazne priče. Znači, niko nije verovao da će Bane bilo šta da preduzme po pitanju svojih pretnji, odnosno da pokuša da nanese bilo kakvo zlo svojoj bivšoj curi Dani. I zaista, oni su se bezbroj puta sretali na ulici. Ona odlazi na posao, on se vraća sa posla i oni se sreću jer žive u komšiluku. Da li su se javljali jedno drugom u smislu zdravo ili nisu, to sada više nije ni bitno. Ali on nije pokazivao nikakvu agresivnost. I sada te pretnje, ja pretpostavljam da je od nekih ljudi čuo i Petar, Banetov kum. Ja ne znam sada da li je on sa svojom suprugom Jelenom razgovarao i na tu temu.
da Petrov kum Bane preti svojoj bivšoj curi Dani, a koja je zapravo drugarica od njegove supruge Jelene. Jer kada je došlo, znači, do toga da se organizuje slavlje, odnosno proslava drugog rođendana njihove ćerkice Miljenice, oni su pravili spisak gostiju, dogovarali su se ko da dođe od ljudi na taj ručak. Ja ne verujem da sada Petar nije rekao čekaj da li da zovemo Dani, jer ne bih voleo da se Bane i Dani sretnu ovde. Možda izbije neki incident. Ili su oni zaista zamišljali Baneta kao tako dobrog dečka da neće ništa uraditi. Ja mislim da je to u pitanju. A možda kao mladi roditelji koji imaju puno svojih obaveza, na kraju krajeva sada su preokupirani dolaskom drugog deteta na svet, oni nisu puno ni razmišljali, iako su čuli nešto tamo u kafani, odnosno ako je Petar čuo nešto u smislu tih pretnji, a možda nisu ni čuli, jer ih to nije zanimalo. Računali su, dobro, eto, kum sada ide za Dubaji, tamo će se snaći, bit će godinu, 2 ili 3, doći će pun para, imao je radionicu, sigurno će da napravi i otvori neki autoservis i bit će ono, mislim, prilika za ženidbu svakoj curi. Preboleće on nju. A sada šta je Dani razmišljala po tom pitanju, to baš i nisam siguran. Najverovatnije da je bila potpuno hladna na tu priču, u smislu odlazi Bane za Dubaji, tamo će da zaradi veliku lovu, jer da je bila zagrejana, ona bi prišla sama Banetu i pokušala bi da uspostave opet neku vezu ili da kupe neki stan ili da žive negde sami. Nemam predstavu šta je zapravo Dani uopšte razmišljala o Banetu, ali pretpostavljam da ništa ozbiljno nije računala na njega, zato što ga je smatrala maminim sinom. I ona ga je otpisala. I nju apsolutno nije ni zanimalo to što će on da zaradi velike pare i to što on ima sada po svojoj priči neku prelepu devojku. Nju čak nije ni zanimalo ko je ta devojka. Niti se ona interesovala po tom pitanju da pita dobro je li neko video Baneta sa novom devojkom. Međutim, našli su se na tom rođendanu 13. oktobra kako bi proslavili, znači, curici drugi rođendan, saznali su i za dolazak drugog deteta, odnosno sina. I šta se dešava dalje? Gosti na tom ručku su sve bili od reda mladi ljudi. A šta vole mladi ljudi? Da pojedu, da popiju, da se šale, da se zezaju i da se smeju. I sad moguće je da je Bane pogrešno protumačio neko smejanje svoje bivše devojke Dani. Možda se ona smejala ko zna čijoj šali, možda je devojka i popila koju čašicu više, pa boga mu, došli su na proslavu rođendana, čuli su lepu vest, vesele se, provode se, zato su i tu. Ali Bane je to sasvim drugačije protumačio. On je pomislio, ona se meni smeje. I sada je onako sam sebi rekao, i sve sam joj u životu pružio, a život mi je upropastila. I onda je on oko 10 časova ustao i rekao je svome kumu Petru da mora da ode do kuće kako bi vratio ocu auto. I otišao je. Ništa neobično. I rekao je da će se vratiti čim bude to završio pešice. Jer to je sve u neposrednoj blizini. I zaista, Bane se posle 15 minuta vratio, kao što je rekao. Međutim, čim je ušao, primetili su da to nije onaj isti Bane. Pre svega imao je na sebi drugu garderobu, a oko struka je imao pederušu, koju nije imao do tada. Takođe njegov izraz lica je bio čudniji. Nije nekako odavao utisak čoveka koji je došao na neko slavlje. Delovao je jako ozbiljno i prosto ljut je bio. Pokušali su tu da ga raspolože, jedan dečko i Petar, međutim on je rekao da nije raspoložen i da je došao nešto da raščisti. I seo je pored Dani, pustio je svoje pivo na sto i onda je na opšte zaprepašćenje svih iz pederuše izvadio bombu, onu zelenu ofanzivnu. I rekao je, da li ti meni nešto duguješ? Dani mu je odgovorila, ja tebi ne dugujem ništa. On je ponovo nju pitao, da li ti meni nešto duguješ?
Ona mu je ponovo odgovorila, ja tebi ne dugujem ništa. A onda je Bane izvukao osigurač iz bombe i bacio ga pod sto. I držao je ovako, levom rukom u stvari, držao je onu kašiku od bombe i rekao je, zadnji put te pitam da li ti meni nešto duguješ. Ona je rekla, ništa. U tom trenutku, pre nego što je on seo pored nje, domaćica Jelena je otišla do kupatila, pretpostavljam, u WC. A gazda Petar prilazi kumu i kaže, kume, prevršio si svaku meru, nemoj da se šališ na takav način. I sagnuo se i dohvatio je ispod stola osigurač. I rekao je, vrati osigurač i ajde kući, gotova je priča. Bane je i dalje u levoj ruci držao bombu, ali nije hteo da prihvati osigurač. I dalje se osigurač nalazio kod Petra i krenuli su ka izlazu. Usput je Petar uzeo i njegovu duksericu i rekao je, idemo kume, preterao si svaku priču. To mu je još jednom rekao. Prilikom izlaska iz sobe, Bane se okreće i levom rukom baca bombu u pravcu Dani. Međutim, kako je bomba pala, znači ona kašika se oslobađa, osigurač već počinje da odbrojava sekunde koje su preostale do eksplozije, bomba se normalno kotrlja. Ona ne može da stane ispred Dani, kako je on zamislio, ni ona magnet. Bomba se otkotrljala u pravcu koji vodi ka kupatilu. U tom trenutku iz kupatila izlazi nesrećna Jelena i čuje se strašan prasak. Sada, ja ne mogu da shvatim mozak jednog čoveka koji je kasnije i pred policijom izjavio da je imao nameru samo da ubije Dani. Ko ima nameru da u punoj sobi mladih ljudi baci bombu sa namerom da ubije određenu osobu? Ta bomba je napravljena da ubije sve u sobi. I meni nije jasno kako se desilo da od takve eksplozije na malom prostoru, to je zelena ofanzivna bomba, koja je 3 puta jača od crne obične kašikare M75, nije mi jasno kako je došlo do toga da svi nisu, brate, raznešeni i izmasakrirani. Od siline detonacije popucala su sva stakla na kući, kompletni nameštaj je bio uništen i raznešen, a oni su svi popadali. Znači, pao je i Petar, a pored njega je pao i Bane. I Petar je posle te eksplozije pogledao da li na Banetovom telu i na njegovom telu ima nekih tragova krvi ili nešto. Naravno, nije čuo nikakve glasove zbog detonacije, bio je kontuzovan u tom trenutku. Nije čuo vrisku koju su vrištale devojke i naravno tu mladići, nije čuo za pomaganja ničija. I on je pogledao i video je da oni nisu povređeni. I prvo što je pomislio da je najverovatnije Bane bacio šok bombu, koja nema unutra pravi eksploziv i koja nema gelere koji mogu da ubiju. I pokušao je da osvesti Baneta, a onda je u tom trenutku kada se taj dim malo razišao, video jednog svog prijatelja koji je krvav i shvatio je da je bomba zapravo bila prava. Ustao je još uvek kontuzovan, počeo je da doziva svoju suprugu Jelenu, međutim, prvo uši su zujali, nije čuo ništa, video je tu Dani kako je i ona krvava, znači njih 4 je bilo povređeno, ali na sreću lakše, međutim, njegova supruga Jelena, koja je bila najbliža detonaciji bombe, ona je ležala na podu i iz njene glave je curila krv. Onda je nesrećni mladić otišao do fiksnog telefona, uzeo je fiksni telefon, okrenuo je hitnu službu i rekao je, molim vas, dođite na ovu adresu, ovde se desila eksplozija bombe, ima povređenih, dođite hitno, ja vas ne čujem šta me pitate jer zuje mi uši. Zbog detonacije. I zaista, hitna pomoć je odmah obavestila policiju, nekoliko policijskih automobila
i 2 hitne pomoći su odmah stigle na samo lice mesta. I tamo su zatekli pravi haos u toj sobi na gornjem spratu, to je bilo u potkrovlju. Prosto policajcima je bilo nejasno kako svi nisu mrtvi. Hitna pomoć je podigla nesrećnu Jelenu i odveli su je na urgentni centar. Nedelju dana su se borili svim snagama da ovu ženu održe u životu. Na kraju su lekari i rekli Petru: Petre, ako treba, ona je priključena na aparate. Ako organizam pokaže snagu da izdrži, držat ćemo je mesecima. Hranit ćemo je infuzijama samo da bi uspjeli da spasimo bebu. I Petar se složio sa tim. Znači, bilo mu je teško, plakao je, ali složio se sa tim. Međutim, posle nedelju dana lavovske borbe, srce ove mlade majke nije izdržalo. Prestalo je da kuca, otkazali su svi organi i ona je umrla. A takođe i njena beba, sin koga su samo nekoliko sati pre te eksplozije svi slavili kao eto nešto najsrećnije što su čuli u toj godini. I celo to slavlje se pretvorilo u pakao samo zato što je kum napravio celu tu ludnicu i malte ne masakr. To što je stradala samo nesrećna Jelena, to je sreća u nesreći. Ni sudiji, ni tužiocu, ni policiji koja je radila uviđaj, to nikako nije bilo jasno. A na suđenju Bane se izvinjava svom kumu i kaže: kume, nije trebala da strada nesrećna Jelena, to je bilo namenjeno mojoj bivšoj curi Dani. Ja se opet sada pitam kako je to mogao da izgovori. Kako je mogao u sobi punoj ljudi da cilja bombom određenu osobu? Nije on bacio pikado, bacio je zelenu ofanzivnu bombu koja je napravljena da u bunkeru ubije recimo sve prisutne. Mislim, totalno ludilo, apsolutno neshvatljiva stvar. I ja ne mogu da verujem da neko ko je bacio bombu da je imao nameru da ubije samo jednu osobu. Ovaj čovek je imao nameru da ih ubije sve, najverovatnije i sebe. Jer mu je to veče nešto preselo i odlučio je da je to možda jedini izlaz iz nekih njegovih paklenih muka. A kakve je on paklene muke imao? Što je trebao za mesec dana da ode za Dubai, o kome svi sanjaju, u celoj istočnoj Evropi. Ja stvarno ne mogu da shvatim ovog mladića. On je zaista bio najbolji majstor u Surčinu, najbolji automehaničar. Bio je i dečko pristojnog izgleda. Mogao je da nađe i 10 devojaka, pogotovo kada se bude vratio iz Dubaija. Mogao je da ode za Dubai i da se više nikad ne vrati, da ostane tamo i da bude glavni automehaničar u Dubaiju. Da šejku od Dubaija popravlja Rolls Royce-eve. I da ga baš briga i za Surčin i za mamu koja mu je pričala o budućem načinu života sa njegovom suprugom. Mogao je da ima, brate, kao šejk svoj harem u Dubaiju, da je hteo. Ali ne, on je hteo da mi se ne smeje komšiluk i moji drugovi. I ja ću to na rođendanskom slavlju moga krštenog kuma, koji me je krstio, da proslavim bombom. Tako što ću sve da nas dignem u vazduh, pa ćemo gore na nebu videti ko se poslednji smeje i ko je za raj, a ko je za pakao. Mislim, totalno ludilo. I ovde Bane greši. On nije ubio samo ženu svoga kuma i nije trebao da se izvini, samo izvini kume, ona nije bila namera, nisam hteo da ubijem kumu. On je ubio i svoje nerođeno kumče. To je ono što je najstrašnije. A još strašnije od svega toga što i sud je razmišljao upravo kao Bane. I bez obzira što je tužilaštvo tražilo 40 godina zatvora za ovog mladića, na suđenju on je osuđen na kaznu zatvora od 19 godina. Mogao je da dobije i 20, ali osuđen je na 19 godina.
Tako je izjavio sudija. Za bombu za koju ne može da ima dozvolu po bilo kom osnovu, dobio je 2 godine, ali na spajanju to je smanjen na godinu dana i on je osuđen na 20 godina. Kaznu je počeo da izdržava 2007. godine u KPZ-u Sremska Mitrovica. 2012. godine, dolaskom nove vlasti, sveukupnom amnestijom, njemu su smanjene 3 godine zatvora. Znači, računata mu je kazna smanjenja ukupne izrečene kazne od 21 godinu, tako da je dobio smanjenje kazne pune 3 godine i 4 meseca. I Bane je uveliko već slobodan građanin. Živi u Surčinu, aktivan je na društvenim mrežama, ima novu ljubav i hvali se tom istom devojkom. Ne znam samo da li se potpuno resocijalizovao tamo u zatvoru i ne znam da li je uopšte shvatio šta je uradio i zašto je bio na izdržavanju zatvorske kazne. I ne znam šta preko tih društvenih mreža poručuje mladima. Da li za Novu godinu trebaju da bacaju petarde ili da ne bacaju čak ni petarde? Jer lepo se kaže u našem narodu, koga zmija ujede, taj poštuje i guštera i od njega se plaši. Zato ja bih savjetovao svim ljudima koji razmišljaju kao Bane da ne kupuju ni petarde. O bombama da ne pričamo. I pre svega bih ih savjetovao da ne uznemiravaju svoje bivše emotivne partnerke kojima je dobro i bez njih. I morate da shvatite da smo mi društvo sa veoma kratkim fitiljem i da ovo beznađe i haos u kome živimo izaziva velike lomove u našim glavama, a naročito kod onih ljudi koji imaju posttraumatski stres izazvan ratovima. Na kraju krajeva mi smo kao kompletna nacija bili izloženi nekim ratnim dešavanjima punu deceniju i svoj neki narušeni ego dopunjujemo tako što gajimo neki lažni kult oružja. To samo slabići rešavaju neke stvari oružjem. I zato savjetujem sve ljude koji imaju ilegalno oružje, pogotovo opasne eksplozivne naprave. Govorim o bombama. Ljudi posjeduju protivtenkovske mine. U Crnoj Gori predaju đulad iz 17. veka. Znači, to je eksplozivna naprava koja jačim udarcem o tlo može da eksplodira i da digne čitavu kuću u vazduh i da pobije čitave porodice koje žive u toj zgradi. I zato apelujem svim ljudima koji imaju u posjedu takvo oružje da isto prijave u policiji, jer ako ga prijavite da ga posjedujete, nećete krivično odgovarati, niti imati bilo kakve posledice. Naprotiv, reći će vam da isto ne dirate i poslaće kontradiverzionu grupu da isto oružje i eksplozivne naprave preuzmu. Jer nema drugog rešenja. Moramo postati nacija bez ovih opasnih materija u našoj blizini, jer samo tako možemo izbeći neku situaciju da neki svoj ego, koji smatramo da nam je narušen u društvu, dopunimo recimo jednom kašikarom. I to što se desilo u ovom stanu može da se desi u bilo kojoj diskoteci ili kafiću na brdovitom Balkanu. I ovo što je uradio Bane ne sme biti zaboravljeno zato što treba da nam bude svima opomena. Moramo taj fitilj koji je prekratak na bilo koji način produžiti i nakvasiti ga velikom količinom vode, da se slučajno ne upali iz nekog glupog razloga. Ja nemam više šta da kažem u vezi ovog događaja, osim da u ovakvim situacijama najviše stradaju nevini, a to su žene i deca. Voleo bih da čujem i vaše mišljenje u vezi svega ovoga, a do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.